Nakon emisije gledanje snimaka Aleksandra Nikolić naišla je na problem kada je trebala da otvori konzervu tunjevine pa je tražila pomoć od Zvezdana Slavnića. Treba ti nož, reka je on. Daj, otvori mi, dodala je Aleks. Posle će da bude šifra konzerva. Obriši ovo i daj mi, nastavio je Slavnić.